U emisiji Radio Amnezija koju vode Ban Čolak i Boris Santana povela se tema o odnosu izbačenog Luke Belića i Zorice Marković. Luka Belić je jedan divan dečko. Mi ćemo sigurno biti zajedno u svakom smislu te reči, rekla je Zorica. Šta znači kada kažeš da ćeš biti sa Lukom napolju u svakom smislu te reči, pitao je Bane. Ti si mnoge fore uhvatio od lepog Miće ovde. Da smo Luka i ja hteli da budemo zajedno, mi bismo već imali seks. Jedino to smo mogli da naučimo od Edisa Fetića. On je bio usamljen i setan. Ja ne volim kada vidim takve ljude. Naravno da sam mu prišla, govorila je Markovićeva.